snack bar, ima još jednu svrhu, da bude kao a la carte restoran, grčki i turski. A roštilj su prebacili, ko jede roštilj, on jede u prirodi. To veze ima, ali ima neke. Vino nam se hladi, za sat vremena ćemo i mi doći. Gospodski da jedemo. Jednom u toku boravka je besplatno. Ode se u guest relations i prijavi se danas za sutra. Čekaj, vidi se samo strahinje. Ne, vidi se vi. Pa što sam po uma? Ovo je dobra fora. A neću ja, ne, ostat ću poluživo. Svako osjeća, što ovo će tuče peče. Da. Došli smo u a la carte restoran. Ste gladni? I dobili da pečemo roštilj. Čekaj, čovjek donosi još. On je donese šta? Čekajte, možda će on da peče. Čekaj, Tomo, pusti bokte, on će. Who you're me? 5 minutes, 5 minutes. Oh, look at that. Šta je ono? Pilet ili? U to teletina? A šta je to? Ovo je piletja. To nije 5 minuta. Nije prošlo 5 minuta. Moramo krenuti. Gori. Gori. Da se svi nadimimo da nas najedu komare. Meni svakako ne. To se čovjek kaže. Piletina. Pa fino. Pa tu će biti fin obrok. Fina količina, tamo bi se naručio filetu. A gde je seafood? Biće, valjda. Pa ima po dva. Jaka je vata. Čitaš njega možda malo, da? A nije nego jaka vata. Viš tu flašicu vode? Da. Ajde, idem u bar pojedno. Samo ako krene plamen, da imamo da malo znamo. Okay. Pa stavi sa strane, samo pa ne može veći živo. Da je gore ovo jača vada. Da je gore jača vada. To tamo spusti mi sad onaj cijelom vodu. Malo da palim? Ne, spusti tamo. No.
Ali da zato je bila prejaka vatra, ali nema to reći sa tomom. To ne smeta mnogo, to ne brini. Inače, Ana, da ti da vidiš? Kako se da ti svi radi? Ovo je oblak. Photoshopu da si ga merimo. Tamo nova pozadina za laptop. Fiš? Fiš? Fiš, fiš. Šta te namesti? Šta te namesti? Šta te Ja sam mislila... Ovo je stvarno... Ja sam mislila ću mi mađe dobiti, a... Mislila, pa rekao je to mamica. U ala kartu, to je ono što dobiješ. Kad ti oni serviraju. Mogu ja sad pa djela po ovaj mračicu? Možeš, mi se izvoli. Ovo je... Moguće, da. Da, da. A mi smo dobili... Nema, nemaš mesta. Na koji ćemo tanjir da režemo? Svakom svoje. A? Svakom, svako svoje. Pa ja, evo imat ću. Imat ćemo ovaj veliki odračić. Dođeš u hotelu pet i ti sam praviš sebi ručak večeru. Evo, ovo je stvarno, nisam jednom video barbeque do sada. Ja sam video jedan put, onaj naš Rus pravi ovako isto. Vi ste dobio mesto i reci. Koju viljušku sad treba da koristi? Spoljnu. Krećeš od napolje uvek. A. Šta bi? Pa pepe, ovo je ovo stivlje. Krasinja, ovo je gotovo. Ajde, daj. Ako da ti mi ima za sve. Ovo je malo ovo ljubo. Prehni, ajde da daj mi flašicu sa vodom kad završiš. Ne, podijelit ćemo sve. Vidi ga prstima. Za drvce? Pa dobro, za drvce može. I on je svoj stran. Prolazi mi kroz ovo. Uzet ću nam to da nam sipa. Fish is for us. No, the fish is for you. Just this. So we can put barbecue on this plate. Okay. I don't want to stavljate ovdje barbecue. Čekaj, čekaj, Ana. No need. I can give you a new one. Yeah, sure. A Tomo, kako ti se čini? Zapava. Vidi pile. Šta je to? Mini boranija. Dobri smo. A steak, ovaj moj. Da, dodavke. Ovako, ovo je mini boranija. Cijete ga, uzmi viljušku u drugu ruku pa ga presijete. Ovo je masline. Salata, još neka različita salata, tzatziki, sir. Dobro je, to je pečeno. To je dobro, dobro. Evo, prosenjujemo, jel nam roštilj pečen? Kako su mali račići. For me? Ne, ne, to je da stavljate gotovo meso. Thank you. Thank you. Hvala. Evo ga, stigle su nam i lignje. Ovo
dalje bave studen. Dobro ide. To su čuftice, ja mislim. E, to je nešto, sad. Ja mislim da je to junetin. Tatinja, da li bi nam dodao vodu? Ovo veliko da sipamo svima. A piće? Kako poručujem? Pa doneće, ja mislim. Da će doneće. O je, si napravila. Would you like to drink something? Yeah, sure. Wine? Toma, which wine? White or red? The white or red. White or red. Okay. Koja ćeš širino? Ja ne smem alkohol u ovaj lik. Ja se svim ćuš ne pila. A ti Srakinja, koja ćeš širino? Nisu, ja bi ne. Pepsi. Pepsi for him. And for me, can I choose a cocktail? This cocktail? Champion special, no alcohol. Okay. Hvala. Red for him. Yes. For him, white wine. And for me, red. Čovjek isti tako dobio neko na djecu. Kako se uče? Da li ovaj mene iznenadio kod sreće? Da, to samo. Sam. Kako ti voda? Da, da, da. Da, da, da. Da, da, da. Da, ovo riba. Nije, nije čuretina. To je čuretina. A ribu će vam doneti? Da, riba će već biti ispečena. Ja vam to vidim. Biću na YouTube. Da, da. Tu si već. Pa da. Nije ovo? A šta ste vi jeli? Mi smo ribu. Ribu i... Šta je? Oni su pola osam imali. Je li bilo suši, jel tako nešto? Ne. Ne. Ne, samo... Samo riba tamo. Ono. Da, evo. I onda. A mi jedemo, a momci ništa. Može da sačekamo ih. Ali momci znaju šta. Ne, on ti je kao predjelo. Može, kako ne. Ajde, Srakinje. Majstore, da ti idemo. Da, su tako i dame, su tu kad stvarno uživaju. Ale zvojící studentů nebo svakou část. Tak je masenje svako koničo jeski. Lepo. Ajde vama evo masenje. Jes. Vi vratete. Aj, ja. 16. Mama. Ujedu 13. White wine. Ovde, ali 15. Ima ćete još malo vremena da podnete. A jeste došli onako rano, baš uvijek. Da, nisam. Sam, okej. Odnao mi je već čoš. Da, da. Sad ti dođete vas? Jedan. A mi smo ovdje došli u pri. Znači, četiri sata. Nemaš mes? Nema. Ovo ti je malo da vidite. Da, to može isti. Roštilj je spreman za konzumiranje. Izvolite. Prijatno. Hvala. Osjećamo se kao da smo u Riksosu. Pošto i oni tako a la carte dobiju da peku roštilj. Malo sam se iznenadio. Ali... Ovo je odlično. Ali se izborio. Kako mi, pa šta je to? Pozitivno se iznenadio. Mogu ispeći cijelom... Ušećemo, mi ćemo samo ovo jesti. Roštilj je to obidovno. A hleba? Hleb? Da. Sad ću da ove pitam. I kaži mu da doneseš vode. Hajde, slušamo prve utiske. Jesi. Moram prvi utisak da vidim. Hajde. Hvala. Jako je lepo. Sviđa se. Tebi. Probat ćeš. Sve si tebi. Super ekstra.
ovaj,